Djeda mraze, da li imaš kakvi poklona za nas? Sutra je nova godina. Imam, dobit ćete k***ac u usta. Aaaa, let go, bro! Ljudi. A djeda mraze, hoćemo dobit šta za Božić? Hoću, dobit ćete i za Božić istu želju. Koju? Ovu prvu. Koju? Poklone? Poklone, tako je. U kojem obliku? U obliku... Što vam najviše prija? Ja volim oblik kocka! Kocka! Biće kocka! Koja kocka? O, kocka pravougla! Koja pravougla kocka? Ona što je zamotana! Wow, ali... Djede, vama fali jedno oko! Djedu, fali oko! Djed je poklonio oko jer je neko tražio oko! A zašto vam je neko tražio oko? Jer i nije imao oko! I vi ste mu dali njegovo oko! Da? Ja bi vaše drugo oko! E, dobit ćete k***c isto drugog oka! Kako će djedu dijeli poklone onda? Djedu ne treba oko! Djedu treba oko, nije djed kjer da mi riša oko! A, djed ima veliki nos! Aaaa, kako ima klepove uši! Okej, djede, ja imam isto poklon za vas! Jebo tebe djed više, djede! Djede, ja imam poklon za vas! Kaka? Djed ima dobru Wow! Ja ulazim još jedno! Uuu, ali nam je slomio auto! Ko, brate? Uuu! E? Možemo?